Nalazimo se u samom finišu grejne sezone, međutim ovo vanredno stanje zahtevalo je malo redukovanje radne snage u svim javnim preduzećima, pa i javnom komunalnom preduzeću Gradska toplana. Međutim, što se tiče isporuke toplotne energije našim kupcima, tu apsolutno nema nikakvih problema. Preduzeli smo sve mere da ne dođe do problema. Mi smo već u prvim danima po proglašenju vanrednog stanja kontaktirali naše dobavljače gasom. Ljudi takođe su nama na usluzi, mi smo im prioritet. Nema nikakvih problema u isporuci gasa za Gradsku toplanu i to naravno podrazumeva da nema nikakvih problema ni u isporuci toplotne energije našim korisnicima. Kada ste spomenuli da ste malo redukovali broj radne snage, to se verujem pre svega odnosi na ljude koji pripadaju rizičnim grupama. Tako je, mi kao javno preduzeće poštujemo preporuke Vlade Republike Srbije, poštujemo mere koje je Vlada Republike Srbije donela, takođe poštujemo i mere koje je krizni štab grada Pirota doneo. Sve ljude koji pripadaju rizičnim grupama, to su ljudi stariji od 60 godina, ljudi sa hroničnim obolenjima, gde god je to bilo moguće, uputili smo na rad od kuće, redukovali smo ekipe koje su dežurne, ali za ovaj period to je i onako normalno. Imamo ljude na terenu za bilo kakve havarije, probleme sa grejanjem, telefoni u Gradskoj toplani za prijavu kvarova rade bez problema, kao da nije vanredno stanje. Ja ne očekujem nikakve probleme u narednih mesec dana da izguramo ovu grejnu sezonu, evo i ovakvim uslovima vanrednog stanja. Verujem da je svakako važno da se i nastavi sa plaćanjem računa, s obzirom da treba planove tokom godine realizovati. Tako je, mi osim planova koje treba realizovati nakon grejne sezone i nekih investicija koje smo planirali, nama je sad prioritet nesmetano snabdevanje gasom. Kažemo, opet imali smo razgovore sa dobavljačima, oni imaju potpuno razumevanje, ali evo ja molim ljude kogod je u mogućnosti da nastave sa plaćanjem računa. Najbolje bi bilo preko online aplikacija, elektronskim putem, da izbjegnemo neke veće kontakte sa našim korisnicima i naših ljudi na blagajni, što je na kraju krajeva i preporuka Vlada. Kogod je u mogućnosti, ja eto molim da se računi plaćaju, a naravno one kategorije koje je Vlada Republike Srbije svojim merama bile propisala, mi ćemo naravno poštovati i pratit ćemo sve mere nadalje. Što se tiče blagajne, ona radi u jednoj smeni, radi od danas od 9 do 2, bukvalno situacija se menja iz minuta u minut, ako bude propisana mera da se zabrani rad blagajni, mi ćemo naravno to uraditi i dalje ostaje onaj način plaćanja elektronskim putem i plaćanja preko eventualno banaka, pošte koje verovatno kao prioritet ostaju da radi.